ti znaš da sam lud. Ja nemam problem da mi jebu mamu svi, ja njima i oni meni. Rakije imam, niš bilo šta. Šta je za? Ja ne znam kako ti... Ja ne znam kako je ti nisi čula, da nije mi jasno. Kako ti Sanju nisi čula. Sanju, da. Može, rekao sam, ti imaš red za pišanje, imaš red za... Može, bre, može. Može, Jovana, ima red za... A? Može, Jovana, imaš red. A? Rekao sam ti, pa rekao sam ti da imaš i za kupanje i za pišanje red. Sedimo. E sad ideš ti do meni. Ovo je neko da jeba. Pa ovo je da znam da ima rego. Djelović kaže može da se piška, ima veze sa kupanje. Ne može. Ne može, Djeloviću. Može, ja išao, jebote. E pa da, pa kad se vrati, ima red za pišanje i red za kupanje. Ne čekaju isti ljudi da pišaju i da se kupaju. A jok, znam da čeka ovaj kome se piša, a ove što se kupaju. Pa da poludiš, druže. O, ja sam si srko, kafe, iskali cigarca, mi je rabu. One babe ovako. Znaš one babe sa ovako sisama? One babe, znate ovako što ljuljaju sisama? Tako ćete vi još malo, te domatorite, kad se sve opu. Šta? Daj neke tarine male roze senke, Maj. Ne znam ja koje su te roze senke. Moraš ti, Majo. Šta bre? Radionicu i meni isto, i meni. Nema izostka. Imaš pismo, pročite ga sinoć. Ne, to ne babe na svadbama. Stvari su mi u radionici sve. Nema šta da obočem, sve su mi stvari u radionici. A? Znam, ali stvari su mi u radionici. Redone, stigle pismo. Čujete, stvari su mi u radionici, nema šta da obočem. Alo, stvari su mi radionici, nemam šta da obučem. Čekaj, Sandra, stani. Što? Šta je bre ovo? Sandra! Sandra, evo tu kod Sandra. Gle, gde si stavila? Da stvari se ide... Ti me postite! Otko sam znala šta treba da... Stavi i ovu moju, tunake. Ja sam sad cijel ovaj... Da mi je rekla što... A sad kad nam se prisere... Joj, hvala mi šećera. Ima li neko ovdje šećera?
Znamo li stvari su mi radionici? I meni su vredno na stvari radionici. Sad ću raditi. Ima li neko šećera ovde? Imam ja, samo dođi. Pa stani pored njenom, gledamo drugo i pored njenom. Ome treba, kaj da ti ima kao... Kakav ne, daj da oči stvari u radionici, dobro da mogu da se obuču. Pa ne interesuje mi. Pa ne daju, bre, ne daju. Može da ti daj red, znači, idi. Preto nema red. I za pišanje, i za kupanje, tu nema red. Eliku šeficu da zahvalim. E pa onda samo da pišaš u bagu i da pereš zube. Ne bele, ću mene bele, Bože. Kada ti sam meni se dala ovo, ja to ne mogu biti dobro. Ajde, najde. Ajde, Borčan. Aha, kad je svatba? Ajde, ajde, da je zelo Borčan. Ajde, sad sam brala ovdje, ne imamo što. Ja nemam, nijedne. Evo, nazovite, ovo su nazovite, ali su vidi za su vrata. Vidite što bi čovjek rekao sa lomaci. Ko? Da. Brendole! Koliko ljudi će kupiti? Evo ti odmah. Ej, Mina. Dobro. Koliko ljudi se ovde kupa još? Ko čeka sad za kupanje? Ja sam završila, niko se ne kupa. Posle Anje, piškimo ja i ti. A pre Anje, ja idem Anje. Kupa se posle. Ja sam posle Nataša. Ja idem posle Anje. Znači, posle te... Ovo je na redu, treba da ide u WC, au! Ili ima neko treba? Ja sam posle Nataša. Ajde, Anje. Ajde, idi posle Nataša, pa ćemo da idemo Anje. Ja sam posle Teodore, da sam dva. Posle Nataša je ona. A nije ti pa ja. Šta je puštaš kod kuće? Nije, ne puštam ja. Ne puštam ja, sam već... Niko ti nije nabroja. Ne piški. Sa kupanje ona ima svoje redne. Ona priča o kupanju, ova nema pojma. Onda... Šta, ova nema pojma, meni se toko nema. Opredaš? A nije isto za pišanje i za kupanje. Lepa mi je Nataša da ide posle Nataša Teodora Paula. Nisam znala da nije kod Evika sa Nataša. Ona ide za kupanje, ona ima svoje redne. U ovom sam znala da li za piškanje ili kupanje. Ne, nego je rekla tako da... Ja nije rekla, kad je Đurđević došao, rekao posle reda pišanja. Da, za pišanje. Meni je rekla, meni je rekla. A nije naglasala, da nisi pa ja. Ali Teodora je za kupanje, zato što vi ne znate da se podelite u redu. Naravno. Tako je, ne znate. Ja kao idioti. Znate kome se piša, znate kome se kupa. Naravno. Vamo pišanje, vamo. Ja pre došao i rekao, ima red za pišanje. I onda je rekla, ova, za pišanje to je to. Naravno da nije. Ne može se... Ti se piše, ti se kupa. Pa nema stajanja, nego pitaš ko je poslednji. Znaš kako to ide? Pitaš ko je poslednji u redu za pišanje. Ja sam trebala... Bila je već. Teodora je poslednji. Onda pri tebe. Da. Da. Onda pusti devojku. Ovo je moguće ti. Što ja? Ti? Pa ja, pa onda ste. Pa ja kažem da je bila... Pa ja sam trebao budem pre vas svih sa ne, nema idu u redu. Ali nema vezi. Ja sam dojel ustoje pre Ali zato, zato pitate ko je poslednji u redu za pišanje, ko je poslednji u redu i onda znaš ko sam... Redke, ljudi jesmo toliki retardi da se svađamo kod... Ne, nema pojma niko. Evo, ja sam malo prepitao ko se kupa, svi čute. Ti si ona da svađa. Važite, brate, kakav je problem? Ovdje je problem. Svi ćemo stići. Ne znam, ne znam. Brate, oni ne znaju da podaju. Ajde pišanje, ajde pišanje. Puštaju mi dole. Dobro, recite mi ko se... Da li si bolestan? Oni su debili, debili. Dole može jedno, dole. Dole, ide, dole, ide, jedan, dole. Dole može jedno, ko je? Evo, dole je dole. Paula, ide. Za kupanje ili za piške? Ne može, ne može za kupanje. A pije to, reci zašto. Ma dole, pa te, idi dole, pišaj. Kako za sranje, ko će da sere, može ići dole. Kaki nije dobro, prosto. Ko se kupa sad? Ali mogu da se... Ja ne bih stvari. Ne. Ako još jednom kutu što pitao, mi ćeš dobro što mogu razgovara, trenutno i nemoj mi se dereš, molim. E, tako da više, ali idi ovdje da pišaj. Reci mi kako za stvari, Đedović. Kako za stvari? Pusti se nas malo pre, jedno pola sata, koliko treba da ovdje otići. Okej, a ovdje me našminka, a tuširao sam se pre 3 sata, pa sam kad sam debirao.